Mi u motelu Predejana već 3 godine sarađujemo sa Agencijom za bezbednost saobraćaja. Pozivamo sve goste da naprave pauzu u motel Predejane radi svoje bezbednosti i bezbednosti drugih. Odmorište Stari Hrast se priključilo akciji Vozi odmoran i nama je zadovoljstvo što učestvujemo u ovoj kampanji. Kroz Srbije kad prolaze bezbednost na puteve, za njih je mnogo važno.